Bolnica jeste deo jedne društvene zajednice i mi smo deo ovog grada i mi moramo da funkcionišemo kao integralna celina. Moramo da budemo u kontaktu sa ljudima, sa rodbinom pacijenata naših, sa novinarima, sa medijima. Znači, ako smo mi zatvoreni, to je odmah loša pretpostavka da nešto krijemo. Mi nemamo šta da krijemo i ne želimo da ništa krijemo. Sa druge strane, nisu sve informacije za javnost i ljudi moraju da budu svesni šta treba i šta sme da se kaže, šta ne sme. Ali ne želimo da se stekne utisak da nešto krijemo i da radimo nešto ispod žita. Želimo da podignemo kvalitet zdravstvene usluge našim građanima. Smatramo da oni na to imaju puno pravo. Smatramo da može da bude bolje i da treba da bude bolje. I uložit ćemo i vreme i energiju i resurse koje imamo i koje nemamo i za koje ćemo da molimo da to tako bude. To je ono što ja mogu da obećam našim sugrađanima. Ovoliko interesovanje i ovaj dobar odziv na prethodni intervju za mene jeste jedna velika obaveza, jer u budućem periodu ja sam svestan da će euforija da prođe vrlo brzo i da se od nas očekuju rezultati. To očekuje i naš osnivač, Ministarstvo zdravlja Republike Srbije, a od nas očekuju to i naši sugrađani, očekuju konkretne primere i konkretne rezultate. Do sada smo mi nešto radili na internom planu, u budućnosti će nas čekati neke malo organizacione promene koje zahtevaju i pravni osnov i ekonomski osnov i neko ulaganje naše interno u opremu, ali nadam se da će se to desiti u budućem periodu i da ćemo moći da ponudimo to, znači u narednih 6 meseci bi bilo lepo da te infrastrukturne stvari i organizacione uradimo i da napravimo neke preduslove da u smislu kvaliteta ponudimo jedan bitno veći pomak. Ono što ja moram da naglasim i da kažem, zdravstveni sistem je jedna vrlo kompleksna celina i nažalost rezultati su dobri kada svaka karika u toj celini funkcioniše. Na neke karike jednostavno mi ne možemo da utičemo u ovom trenutku, ali potrudit ćemo se da na ono što možemo da utičemo da to popravimo. Ja ću vam ostaviti ovo pitanje, ima ih dosta. Dobro. Krenut ćemo redom i hoću budem pošten i prema ljudima koji su postavili pitanja i prema vama, da otprilike znate šta muči naše ljude, a šta je dobro. Neću imena i prezimena čitati. Nije za svaku promenu ka boljem treba od neče krenuti. Za početak je dovoljno što je dr. Bojkić na čelu bolnice. Lično verujem i nadam se da će se mnoge stvari promeniti i da će pacijenti s vremenom opet osetiti sigurnost u našoj bolnici, a ne strah i veliko poverenje. Stručnost, humanost, iskrenost i dobrota krase ovog čoveka i to je mišljenje u koje verujem i koje želim da delim sa ljudima. Vreme će pokazati rezultate, zato vam daju podršku, šansu i poverenje. Hvala na ovom lepom komentaru. Znači, ne znam ko je napisao, ali zahvaljujem se. Ja ne verujem da čuda postoje. Drago mi je ako bude pravi direktor i da leče ljude i da se ne klasiraju o tome ko je hitan, a ko je u redosledu. Nažalost, ne znam tu na šta se odnosi, ali mi moramo da, ako se misli na hitan prijem, na prijemno odelenje, moramo da pravimo klasifikaciju na red hitnosti, na osnovu reda hitnosti, a ne na osnovu reda ko je kako došao. Tu je bilo više komentara ovako iz života, znači, ali ja branim tu poziciju jer sam i sam tamo radio i poznajem prirodu posla.
U svim prijemnim službama na svetu se određuju prioriteti. Tako da treba da se na osnovu tih prioriteta radi zbrinjavanje, a ne ko kako kad je došao. Nekad je neko došao prvi ili drugi, ali je njegov razlog manje prioritetan i on će nažalost morati da se čeka. Smanjiti čekanje rezultata od skenera, čeka se po 15 dana, to psihički razara pacijente, inače pohvale za infektivno odeljenje. Infektivno odeljenje ja mogu da pohvalim, vrlo lepo funkcioniše, ono je malo po svojim kapacitetima i po broju zaposlenih ljudi, ali je vrlo, vrlo lepo organizovano, vrlo humano i deluje onako kako treba da deluje, tako da svjesni smo kvaliteta koje doktorke nude na infektivnom odjeljenju sa svojim saradnicima i delim ove pohvale. A što se tiče čekanja za skener, i svjesni smo i tog problema, međutim brzo ne možemo ponuditi rešenje, jer jednostavno ljudi koji rade na radiologiji, naši radiolozi su potpuno preopterećeni i sada sa funkcionisanjem magnetne rezonance bit će još više opterećeni. To što se čeka na 15 dana nije nečija dobra volja ili loša volja da pročita skener, jednostavno ne može da se stigne. Znači, ljudi ostaju uveče da čitaju te skenere. Imate dovoljno ljudi tu ili nemate dovoljno? Nemamo dovoljno ljudi, definitivno. Tražit ćemo i pokrenuli smo već tu priču na bazi nove dijagnostike da nam se odobri dodatni kadar. Međutim, radiologa na tržištu nema, tako da će biti to problem dok se iškoluju i dok se pojave. Zašto se ponekada čeka i po 2 meseca, dotle čovjek može da ode Bogu na ispovest, to mora se sredi i da odnosi prema pacijentima budu bolji? Slažem se da odnosi prema pacijentima treba da budu bolji generalno. To je jedna od slabih tačaka u našem zdravstvenom sistemu, pogotovo možda na jugu Srbije. Već ka severnim krajevima, da li je i kulturološka neka razina, što bi rekli Hrvati, mislim na malo većem nivou, ali tu mislim i na pacijente i na medicinsko osoblje, pa to malo bolje funkcioniše ta komunikacija. Nekako mi na jugu vrlo lako se naljutimo, vrlo lako uđemo u sukove. To važi i za pacijente, važi i za medicinsko osoblje i nekako ti komunikacijski problemi su kod nas malo češći. Naprimer, u Vojvodini je to puno bolje, u Beogradu je puno bolje, zapadna Srbija je puno bolja, a mi malo južnjaci tu šmelcujemo. Tako da potrudit ćemo se mi da uradimo ono što je do nas, da skrenemo pažnju ljudima, ali jedan apel svima da komunikacija bude na boljem nivou. Čini se. Aš, ima li još nešto tu? Pa dobro, bilo je da se čeka i po 2 meseca. E, gledajte sada ovako, znači, neki pregledi se čekaju, da ne kažem, svuda u svetu, pa i kod nas generalno, ne znam konkretno na šta se misli, ali neko čekanje će biti sigurno, nerealno je da sve bude trenutno. Ono što je zakazano da se sačeka, smatra se da nije nešto hitno i da ne odlučuje suštinski za prognozu i za samo lečenje. Suštinski pregledi ne bi trebalo da imaju taj period čekanja, znači pregledi od kojih zavisi ishod lečenja, ako je u pitanju onkologija ili nešto tako, to ne bi trebalo da bude 2 meseca, ali ja se nadam da i nije tako. Izvinite, ali slažete se da treba napraviti kontakt sa ljudima koji su zainteresovani i objasniti. Kad se objasni, onda... Normalno, mislim, ja sad ne znam o čemu se ovde konkretno radi, jer negde možda ima prostora da se to ne čeka. Naprimer, do sada se čekalo jako dugo na pregled magnetnom rezonancom, to ćemo u buduće rešiti, mislim da će biti čekanje simbolično.
Generalno, mnogi to kažu, povratiti poverenje pacijenata u piratsko zdravstvo. Problem je To je dug uočen, put problem je i težak. problem je dug je put i težak, to sigurno, i društveno složen. Delom je taj problem u našim rukama, delom i nije. Na kraju krajeva i ova komunikacija koja je ka novinarima i ka javnošću sasvim otvorena, upravo je u tom pravcu. Ja se nadam da Pa, će to upravo i da menja. tako je, znači, jer to poverenje je upravo jedna interakcija između pružaoca i korisnika medicinske usluge. Sa druge strane, jedan pozitivan primer u tom pravcu je nedavno gostovanje profesora Dejana sa prve hiruške klinike, koje je prošli petak bilo. Tako da, na primjer, ako jedan takav stručnjak bude zadovoljan šta je ovde video i ne nađe neku veću zamerku, a to vam govorim realno, to nije, znači, montirana izjava sa njegove strane bila, to je ujedno i potvrda slušaocima i gledaocima da je to stvarno tako. Znači, nismo mi baš tako loši kako na prvu loptu sve izgleda. Ima i pohvala. Da. Ovo žele da mnogo sreće, međutim, konstatuju da je veoma teško živjeti, raditi u državnoj ustanovi, skoro kao nemoguća misija. I onda kažu da ti isti zaposleni koji vas sad podržavaju mogu da bojkotuju i radi disciplinu. Ako je Piroćancima za uteku, nažalost, tako je u celoj Srbiji. I traže od vas da na svakih mesec ili dva podnosite izveštaj o tome šta je urađeno. Ovo je već ozbiljna priča. Da, da. Nažalost, jeste možda na prvi pogled nemoguća misija, ali razlog zašto sam se ja prihvatio ovog posla je što od nemoguće misije hoću da napravim moguću misiju. Biće teško, postoje puno ograničavajućih stvari. U ovom trenutku većina lekara i većina tehničara i drugih radnika opšte bolnice Pirot se slaže i deli naše stavove menadžmenta. Tako da mi za sada osjećamo jednu strahovito jaku podršku. Nikom nije prijatno da radi u ustanovi koja ima negativan imidž, a zna da uloži napor u ono što radi. Većina je ovde ljudi korektno i pošteno zaradi svoj hleb i svoju platu. I generalno ja se sam sebe ubrajao u takve, meni su smetali ružni komentari. Doživljavao sam ih lično, doživljavao sam ih nezasluženo. Svestan sam da ima, znači, svega, ali generalno svi smo mi motivisani da ovu priču ispravimo i da je uvedemo na pravi put i da ovo promenimo imidž ove ustanove. Ja sam spreman da na svak mesec ili dva, kad vi kažete, ne da podnosim, da ja od vas očekujem da podnosim, već ono što smatrate da treba kažete, da kažete. Pa ne, evo, odmah ću da vam kažem neke stvari. Znači, mi tu obavezu periodičnog izveštavanja imamo i ka fondu i ka higijenskom zavodu. Pravo. I znači, s tim što nešto je formalnog tipa, nešto i nije formalnog tipa. Znači, upravo su sada stigle neke tabele koje sam pogledao pre nego vi da dođete i generalno tiču se nekih ekonomskih parametara za poslednji kvartal prethodne godine. I ono što sam vam pričao da je taj prvi cilj da mi popravimo to neko generalno poslovanje, to je potvrđeno kroz ukupne koeficijente i kroz statistiku. Tako da mi smo trendove neke u ekonomskom smislu pokrenuli. To će biti praćeno i drugim nekim trendovima, znači da malo
zanovimo tehniku, da malo dobijemo ono što treba da dobijemo, da se pokrene rad, pa će doći još neko da gostuje, pa će se pokrenuti još neke operacije ovako koje do sada nisu ovde rađene. I to je sve izvesno. Dinamika izveštavanja postoji. Poslali smo neke planove naše organizacione ka higijenskom zavodu, tako da ćemo prvenstveno prema njima biti obavezni da to izvestimo, a izvestit ćemo i javnost. E sad, oko jednog problema se, onako, bilo je rasprava. Kaže čovjek, daj prvo parking da rešimo, sramota, dođeš na pregled, moraš da parkiraš na nadvožnjak ili na Sadikov bunar, da bi se u bolnicu pregledali. Isto situacija u dečijem dispanzeru, da se manemo od gluposti, daj da napravimo nešto pametno. A i drugi odgovore, u pravu si, parking je katastrofa i posle ću vas pitati dalje. Parking. Parking smo mi uočili kao jedan od gorućih problema i pokrenuli smo priču. Znači, radimo na tome da se taj parking reši i on će verovatno biti rešavan u neko najskorije vreme. Tako da, nezavisno od svih ovih komentara koji su unazad se pojavili vezani za parking, sami smo mi uočili problem parking mesta i strukture i organizacije parkirališta. I vama problema? Pa i nama je problem i, mislim, i osvetljenost i sve je to definisano i pokrenuli smo neke korake u tom pravcu. Ako samo još jednu pogrešnu dijagnozu dobijem, tužit ću bolnicu i dok sam živa neću odustati ni ja, ni Boga, ni djeca. A vama želi sreću i neka vam je Bog u pomoći. Gledajte, znači, ne znam o čemu se ovde radi. U svakom zdravstvenom sistemu je moguće dobiti pogrešnu dijagnozu. Znači, pogrešne dijagnoze se dobijaju u mnogo boljim bolnicama i ustanovama i u Srbiji, i u svetu, i u Americi, i bilo gde. Ono što je suštinsko pitanje, kako je došlo do pogrešne dijagnoze? Da li je došlo nečijim nepostupanjem ili nečijom nestručnošću, ili je došlo jednostavno manom dijagnostičke metode, odnosno da li je razlog pogrešne dijagnoze objektivan ili je nečija greška. Znači, nemoguće je napraviti sistem koji je apsolutno tačan što se tiče dijagnostičkog procesa i ja bih voleo da konkretan pacijent nikad više u životu ne dobije pogrešnu dijagnozu, ali to je nemoguće garantovati. Ono što mi možemo da uradimo, da podizanjem stručnosti ljudi i tehnologije kojom raspolažemo, da malo unapredimo algoritme dijagnostičke, da podignemo standarde naučne u ovoj ustanovi, to mi možemo da uradimo i to će sigurno smanjiti procenat i grešaka i pogrešnih dijagnoza, ali neće ih apsolutno isključiti. To znači da generalno verujete u stručnost lekara, a priori? Pa ja moram da verujem u stručnost lekara, znači, jer nemam ja ni diplomu, ni mandat da u nečiju stručnost sumnjam. Doći do diplome i do specijalizacije je jako teško. Iza svačije diplome ovde stoji više profesora. Znači, ja indirektno sumnjam u procene ljudi koji su eminentni. Izvinite, ali tu se možda misle i na to, vi imate kolegiju, vi imate stručne ljude u timu, načelnike, pomoćnike i tako dalje, pa možda i tu možete ponekad da ponešto izanalizirate. Pa mi to i radimo, znači... Evo, to je moje sad. Mi to i radimo malte ne na dnevnom nivou, konkretno... Da, to treba reći, zato sam... Mi to i radimo, i jutarnji sastanci zato služe, ako se nešto u toku noći desilo specifično, nešto van standarda, to se prokomentariše, to se analizira,
ljudi koji su dežurali daju svoj sud, svoje mišljenje, svoju sugestiju, šta kako dalje. Generalno ja volim da budem u toku sa takvim slučajevima koji su specifični i teži, znači, i da ih propratim, a i da eventualno sugerišem ako nešto treba da se doradi. Ali je moguće, kaže jedan, da nemate glukozu? Nije moguće. Evo, ja radim, od kada radim ovde, ni u jednom trenutku bolnica nije ostala. E, te stvari treba reći, treba demantovati. Ne, imamo glukozu. Mislim, imamo glukozu u tri koncentracije, ne znam na koju misli, ali sve rastvore glukoze smo permanentno imali. Roletne i brave, da sad ne navodim gde. Roletne su problem svuda. Roletne su problem svuda i one su stavljene kao zamerka na rekonstrukciju koja je urađena. Znači, generalno mi imamo osunčane strane, osunčane su nam fasade, to su znači južna, istočna i zapadna fasada, koje su u toku dana izložene suncu, i te bolesničke sobe umeju da budu u toku letnjih meseci pretople upravo zbog toga, a i direktna sunčeva svetlost smeta. Dobili smo neke odgovore, nismo zadovoljni, ali jednostavno nadamo se da će se to korigovati kroz dalje faze rekonstrukcije bolnice. Evo, tu je došlo do sukoba. Mislim da ima prečih stvari, sređivanje odnosa od roletnih brava i parkinga, to je ponašanje osoblja prema pacijentima, okolost pojedinih doktora, nestručnost, nadobudne medicinske sestre, a bravi roletni parking, to je sporedne stvari, nije urgentno. Pa, a i što nije urgentno, ne možemo puno i uticati, znači mi jednostavno nemamo budžet za sve te stvari i to u naše ime radi državni organi, znači ne možemo mi menjati roletne i nećemo moći sami praviti ni parking. Naše je da mi to pokrenemo kao problem, pa da kroz odgovarajuće institucije to prođe, bude prepoznato i da se krene u realizaciju. Mi smo pokrenuli pitanje i roletni i parkinga, pa nadamo se da će jedno po jedno da bude rešeno. To nisu suštinska pitanja, sigurno. Ovo što ljude interesuje i što mi možemo sami da uradimo, to ćemo probati da uradimo. Evo suprotnog stava. Bio sam na Grudnom i na infektivnom po dva meseca i u Nišu na grudnoj hirurgiji i mogu reći da su to dva najbolje odeljenja u Pirotskoj bolnici i grudna hirurgija u Nišu u Kliničkom centru. Eto, pohvala. Hvala. Hvala. Idemo dalje. Sigurno da sigurno si imao čast da kao bolestan odeš nekako do WC-a i zatvoriš se, prava je radila kad vrućina. Dobro, to su ti tehnički problemi, WC i brave i tako dalje. Moguće li je da vi imate tu neku službu, da neko to nekome javi i da se to urgentno rešava kad bravo ne radi u WC-u ili ne znam nešto tako? Pa to prilično pristojno funkcioniše, znači po prijavi kvara se te sitne popravke dešavaju, normalno potrebno je da neko taj kvar uopšte prvo prijavi tehničkoj službi da bi došlo do realizacije, ponekad se samo nedostatak konstantuje i na tome ostane. Znači, to nije nepopravljivo, ne zahteva neke investicije velike, to su sitne popravke koje se ovde rade na dnevnom nivou, tako da to je lako rešiv problem. Puna podrška, bez pardona, po zasluge, što rigoroznija pravila, poštovanje zakona, to vam savjetuju, žestoke kazne, preskačem, posebna pažnja posvetiti bahatosti, kontrola rada, sa vrata odeljenja, nas vraćaju bez pitanja, tako jednom rečju, po pravilima i po zakonu, jer sedino tako sve može da uvesti u red. Apsolutno se slažem, znači po pravilima i po zakonu. Sada ne znam
na šta je čovjek konkretno mislio sa vrata odelenja, ali ne bi trebalo da neko bude vraćen, da treba da bude primljen u bolnicu, ne, nije mi baš jasno. Pravila ponašanja su ovde striktno definisana kao i pravila službe i nekad se to nama sviđa, nekad ne, pacijentima se verovatno uglavnom ne sviđa, ali su pravila definisana. Znači, mi možemo nekog i nagraditi i kazniti samo na bazi tih pravila. Pored tih osnovnih načela, ono što je jako bitno za naš rad su i pravila struke i neki doktrinarni stavovi iz različitih oblasti koji su suština rada lekara. Znači, tako rekao sam da neću prećutati ni jedno pitanje. Zašto se čuti o ženi koja je skočila sa trećih sprata pre nekog dana? I još jedan dodaje, eto ja se pitam, žena je skočila sa neurologije, zašto se čuti? Ne čuti se uopšte, mi smo preduzeli sve ono što smo zakonski obavezni da preduzmemo. Ne, mislim da nije bilo saopštenja, informacije u javnosti. Pa nije bilo, mislim. Nemate takvu praksu. Nemamo takvu praksu i to nije ni dobra praksa, znači prvo žena nije skočila. Dobro, ali sprečite da ne skoče. Upravo to i radimo, znači mi smo tu incidentnu situaciju sami prijavili ministarstvu, sami prijavili zdravstvenoj inspekciji, inspekcija će doći koliko sutra po tom pitanju. Uradili smo našu internu komisiju koja je prošla kroz taj slučaj kompletno. Ono što želim da kažem, žena nije skočila, znači to nije bio suicid, tako da to će zasmetati rodbini da tako ide u javnost, jednostavno to nije tačno. Istraga je pokrenuta, istraga će biti i to je toliko koliko javnost treba da zna. Znači, su bile rešetke na prozorima? Nije bila rešetka na prozorima, ona je sa terase pala. Pala ili skočila? Pala. Znači, žena je bila ozbiljno bolesna, znači nije ona... Bila sama na terasi? Pa u tom trenutku očigledno jeste. Znači, ona nije trebala da bude na terasi. Ona nije trebala da bude na terasi, ali ostavimo istrazi, ostavimo ljudima da rade svoje stvari. Ono što ja želim da nešto kažem sada, postoje ovde nekoliko zakona koji se bave ovom problematikom. Jedan je zakon o zdravstvenoj zaštiti, drugi zakon je zakon o zaštiti prava pacijenata, i treći zakon je zakon o lečenju osoba sa poremećajima psihičkim. Da, znači, da. Ovo nije psihijatrijsko obolenje bilo, ovo je bilo nešto drugo, ali konkretno ovaj slučaj... Nije psihijatrijski slučaj. Nije psihijatrijski slučaj. Konkretno, ovaj slučaj se dotiče ova tri zakona. Znači, to ne treba da ide ni po jednom od ova tri zakona u javnost. Znači, nerealno je očekivati da takve stvari budu prezentovane javnošću, jer koliko god neko želi takve informacije iz ovih ili onih razloga, rodbina ne želi takve informacije. I suština, znači, tog pacijenta i priroda bolesti i sve ostalo treba da bude sagledano. Da.